inženjeru, on se javlja iz Nemačke. Upali svetlo, Rajko. Rajko, upali, ne vidimo ti facu. Vidite ljudi kako smo se lepo okupili, čekaj da se ispravimo. Slušajte, ja sam, ne znam da sam vam rekao, ali imamo jednog strogog razrednog starešinu koji voli tačno u minut da uđe. On zamenjuje našeg Vučko. Ovaj ne može baš da namaci praven kao Vučko što je imao, sećate se? Ali ume je umrko da gleda, čuo sam je od drugih čaka. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Ukupno participanca 11, fali nam Grašićka, šta je s njom, da li neko zna? Sad ću da pogledam Željko napolje. Vidi da li je na putu. Vidite na putu, po spisku nema nam po običaju Ljilja Kozić. Đole je došao, učio da bude neposredno s nama u gimnaziji, jer se on vidi. Pritisnite, Miko, pritisnite dugme da uključite ovaj računar. Join meeting. Molim. Mi smo znatiželjni, pokaži nam društvo naše koje je tu prisutno. Ne bre, vi se toliko, evo i Dačićka, čekaj, vi se toliko brzo uključujete, nemam ja 3 ruke. O, doktorka Dušica Dačić, legenda Doma zdravlja u Nišu, zdravo Dušice. Jao, kako sam srećan što vas tako vidim. Ali ja imam još jednu sreću, moram da vam kažem. Ja sigurno jedini od vas imam 3 generacije iz porodičnog stabla koje su završile ovu školu. Imam sebe, lično, imam sina i imam moju unuku Kristinu. Ja ih sve pozdravljam, a sad ću da podignem ekran dok se uključi drugi računar. Evo, vidite ih tamo. Žeki, jel mogu samo jedno priznanje da odam našim koleginicama, sve su tako lepe da to ne verovatno. Odlično, ali evo ja vama prikazujem ekipu koja sedi iza mene, ko mi čuva leđa, gledaj. Cela half linija na čelu sa čuvenim fudbolerom Đokicom, Kovinac, a neki je propuštao lopte kroz noge, ali nema veze, će ga primiti. Ovo je propuštao potrebaške lopte kroz prste. Da, dobro. Da li mi još nekoga čekamo? Ja ovde... Razredno, ali čekaj. Evo ga, čekaj da se uključi. Stani dok razredni ne dođe, da vam ja ovako kažem. Znači, mi kad on dođe, mi moramo lepo da ustanemo, da ga pozdravimo kad uđe u našu učionicu. Evo ga, Marijan Mišić, on vidi, on slika ovo naše. Vidite prvo online gledanje, svaka čast. Opet ima neka sikiracija. Ovako da vam kažem. Drage moje kolege, drage kolege koji ste ovde u školi, meni je zadovoljstvo što sam domaćin ovogodišnje proslave 50 godina mature, koja nije baš... Mešaju se dva signala mikrofonija. Skini to ono. Isključite mikrofon. Ovaj ton, da. I imate gubicu, ili tako, možda... Da li se sad bolje čuje? Nema mikrofonije. Mi smo želeli da svi dođemo... Evo ga i razredni, stigo. Došlo brzo svi da ustanemo da pozdravimo razrednog. Dobro, evo, pozdravljamo, svi smo se ustali. Evo, gledaj, svaki dan glede tamo, svaka čast. Dobar dan, druže razred, gospodine razredni. Evo, mi smo došli opet u našu staru gimnaziju i želeli bismo da nam vi budete ovih par minuta, desetina i tako dalje, naš razredni, da zamenite našeg čuvenog profesora i razrednog Vučka. Vučković, kako beše zove? Milana Vučkovića. Pa da posle prozovete da vidite gde smo mi to otišli, da smo se vratili, imali nas, nema i tako dalje. Pa izvolite, druže direktore.
Stavite samo pored tog, pored table i... Tako da se vidi. Da se vidimo sad. Da. Evo, super, odlično. Dobar dan svima, dobrodošli u gimnaziju Svetozar Marković i čestitam vam ovaj izuzetan jubilej, stvarno 50 godina mature, izuzetna stvar. Ja sam takođe đak škole, završio sam gimnaziju Svetozar Marković 2000. godine, tako da sad negdje slavimo neke 20 godina mature ove godine i stvarno mislim da je to izuzetna stvar za vas i jako mi je drago što ste odabrali da ove godine u ovom trenutku koji je tako malo čudan i specifičan obeležite 50 godina mature zajedno sa nama u gimnaziji Svetozar Marković. Ovde kao predstavnici škole koleginica Elizabeta Miloševski koja je ove godine pokrenula alumni klub, jedan zaista ozbiljan projekat koji bi trebalo upravo da okupi sve naše bivše đake i da nas poveže na neki način. Tu je takođe i kolega Dejan Kitanović koji takođe sarađuje alumni klubu i ja se nadam da ćemo imati snage da u narednim godinama od tog alumni kluba napravimo jednu ozbiljnu organizaciju koja će okupiti sve, dakle, bivše đake i omogućiti nam da budemo u što boljem i što kvalitetnijem kontaktu. Ja vam zaista želim da se danas lepo provedete, vidio sam da postoji jako zanimljiv program i još jednom kažem, jako sam ponosan što ste nas pozvali da budemo deo ove vaše proslave. Stvarno, čestitam još jednom jubilej. Hvala vam. Aplauz. Evo, mi smo već objavili vašu školu da ćemo imati generacije koje će biti daleko pametnije, naučenije od nas ovim savremenim tehnikama. Ali ja moram da budem ponosan na celu našu ekipu i ovo ovde i ono tamo što smo uspeli da se izborimo sa vašim velikim projektima, Nauk nije bauk i još one druge stvari što vi radite. I ja bih voleo da verujete u nas da ćemo i dalje pratiti, bez obzira što smo ovako mladi sa 50 godina, pod uslovom da Miša ne pušta pravdu ponovo, da ćemo i sledeće godine i sledeće naše decenije biti opet sa vama u istom, da će Bog sastav. Za njega smo sigurni, za tebe naše. Naravno, može, pošto idemo po satici malo brže, izvolite, Dušan Veljković iz Toronta. Zvani Dule. Zvani Dule. Ja sam samo teo da prenesem direktoru moj lični utisak, a mislim da delim utisak svih ostalih, da bi mnogo više volili da stane po 20 godina mature. Pa ko vam brani? Niko. Samo nam krštenica brani. Ko nam brani, ali kažu mi, ko nam brani? Pa niko, samo krštenica. Smiljanić je pobegao sa časa. Da ga nije direktorka isterala, nije bio pod šišom možda. Ne znam, možda zaboravio masku kad je vidio da mi nosimo maske. Stvarno ga nema, moramo minus da mu dajemo ako se ne vrati u sledećih 5-6 minuta. Gospodine Petrović, imate li vi nešto da izjavite kako je, šta ima novo? Pa, ja sam ovde na planini, pa čekaj, reći da prvo treba da se predstavimo i... Pa da li imaš nešto direktoru da kažeš? Samo direktora prvo. Meni si dao reći čoveče, šta sam se ubacio? Dobro, važi. Ne, mislio sam da Rade razmišlja nešto, a on to tako uvek radi, ja sam mislio da će nešto kaži. Dobro, gospodine direktore, ja bih sad zamolio da priđemo onoj prozivci. Da prozivamo... Željko! Volim? Jel ideš na prozivku? Da, takav je program. Okej. Evo ovde prozivka zamjenik razredno. Pozovite mi Građani, sad vi možete da čitate. Željko, Molim? pozovite mi na mobilni. Sa ove liste, tako? Ne, sad će da vam se Ovo govori. vredi na spisku stičići da se konektuje. Pozovite. Pa ne mogu ja da ga pozovem. Na mobilni, imaš broj. Čekajte. Evo vidite, mi smo sad prozivka na ovoj tački i sada naš tehnički urednik ovog portala dolazi na naš dnevnik. Evo gore vidite dnevnik, 4.6. Jel može dole da se otvori dnevnik? Samo sekundu da vidim šta se ovdje dešava. Jel treba da ti dam share, jel moj miš, evo ga.
moj miš, evo. Jel imamo dnevnik? Imamo, vi počnite sad redom, pa kako koga prozovete, ona će da se javi. Dnevnik odeljenja je po azbučnom redu, tako da molimo razrednog da nas prozove. Da čita ove sve tamnije imena, ovo su pokojni ovi. Dobro. Na šta treba da se odgovori na prozivku? Šta treba da se kaže? Ono što kratko 2 rečenice. Kratka rečenica 2. Kao što piše pa nešto u tome, ajde. Dobro. Aranđelović Mirjana. Prisutna. Ja sam trenutno u penziji, inače sam svoj radni vek završila kao profesor, redovni profesor na medicinskom fakultetu u Nišu. Eto, to je najkraće što Zumirajte. Dobro. Čekaj, ja sam ovo malo, evo. Veljković Dušan. Zumni da uđe Ja sam Veljković Dušan, ako me vidite ovdje sam. Glavna karakteristika je da sa Boženjem Dušicom, bivšom Đorđevića, sada Veljković, živim i penzionišem u Kanadi, imam ćerku i sina i 4 unučaka. I Miku drugara. I Miku drugara. Miku drugara sa čuvenim sakom sa Galamira. Nitko mu popije sakon. Ajde dalje. Dobro. Veselinović Željko. To je moja malenkost, Željko Veselinović. Završio sam elektroniku, u više firmi sam radio. Uspešno sam penzionisan i dalje radim u svojoj firmi. Imam 2 sina i 3 unučadi. Sinovi su rasuti, jedan u Americi, drugi negde po Evropi i meni je ostala moja najstarija unuka da se uzdam da će nekada se sjeti svoga deka. Grašić Dušica. Dačić Dušica sada završila radni u Domu zdravlja Niš kao specijalista opšte medicine, magistar kardiologije. Završila sam gimnaziju, znači Svetozar Marković, sin je završio specijalno odelenje, završio elektronski fakultet i unuka se sprema da upiše sad 7. razred ako položi prijemni naziv. Bravo. Unuke, 2 unuke i sine i čerku. Bravo. Đorđević Dušica, da. Prisutna, završila elektroniku, radila u elektronskoj svuda po svetu, penzionisana i živi u Kanadi sa 2 dece i 4 unučaka. A imaš i muža, tako? Ništa nije pričao o mužu što ja ne pričam. Idemo dalje, Dule. Đorđević Ljubinka. Ona je odsutna, ja ću njeno ime da kažem, ona je malo rovitog zdravlja i verovatno nije stigao, obećala je da će doći, pa idemo na ovu koleginicu. Đorđević Snežana. Prisutna, trenutno je u penziji, završila sam radni vek na VMA kao specijalista pedijatrije. Sad sam u svojoj ordinaciji trenutno na radnom mestu, pošto danas sam ceo dan ispao je tako, i imam ćerku i unuka. Tako da, eto, opet još uvek mala da će studirati nešto poput mene, da imam nasljednike i ovdje dobro. Dalje. Živim u Beogradu. Kodić Ljiljana, ja ću opet da kažem, imam pravo ovlastila me da kažem, ona se nalazi negde u seoskoj sredini, ona je ceo vek provela posle gimnazije i studiranja elektronike kao u internet tehnologijama u republičkim organima i rekla je da se malo umara od IT tehnologija. Pozdravila je nas sve i negde kod Prokuplja, da, evo piše selo Gojinovac. Idemo dalje, Dule. I Kotinović Aleksandar ima problem sa zdravljem i trenutno ne može da prisustvuje, pozvali su, ovi su nažalost otišli. Dončić Rajko. Završio sam mašinstvo, radim nekoliko firmi u Nišu, od 16. godine u penziji, imam 2 sinova,
a i u Nemačkoj. Ima dvoje djece, djevojčicu 4,5 muškarca 2,5 godine i jedan vodi 3 mjeseca boravi u čuvanje djece. Mlađi su mi ušli. Malo ga nismo vidjeli. Mihajlović Đorđe. Ovdje prisutan. Ja sam trenutno u penziji, slučajno. Vidimo te džove. Ne znam. Evo ga kod mene. Izvini, ja gledam ovamo gdje sebe ovi drugi. Ne, ovdje je... Neko mi rekao da je dođem. Ovdje je stolica na tužene prozvorne. Penzionisani doktor, fizijatar, čitavo vreme sam radio ortotiku i protetiku. Imam 2 sina, jedan je doktor u Nemačkoj, drugi je u Kini i profesionalni teniski trener. Obadvojica su završili gimnaziju Svetozar Marković, imam 4 unuka. Za sada, hvala Bogu, sve je dobro kako treba. To je vamo sve što se želi. Malo žele. A Mitić Slobodan. Ovdje prisutan. Čujemo se. Čujemo. Ja sam učitelj fakultet u Nišu. Pored toga radim u strukturi do 10 godina, posle specijalizacije interne medicine, ja sam prvi radio informacije u 3 godine. A posle toga i u Zavodu za medicinu rada. Radim najviše godina, najviše na delu Dulanske medicine, koja je bila najopremljenija posle za edukaciju Zajdu, u biologiji i uglavnom, znači ljude učita i potrebe energensa, pritiska i tako tu sam završio svoju formaciju i penzionismu. Imam jednog sina koji je bavio potencijalom i tako. Hvala, super. Nikolić Srđan. Prisutan. Ja sam maturirao gimnaziju Svetozar Marković. I posle dužeg školovanja sam konačno i doktorirao u Americi gde živim od 1981. Još uvijek sam aktivan, profesionalno. Moja nova porodica, da kažem, imamo 5 unučadi i uživamo u njima. Gde si Srđane, kaži, nemam pojma. Trenutno sam u Virginiji, mada imam i kuću u San Francisku, tako da sam između Kalifornije i Virginije. I Beograda. Da. Ko te naučio da sviraš klavir? Profesor Stevan Guščin, koji je bio direktor muzičke škole u Nišu. A i Mika izgleda. Petković Dejan. Prisutan. Sad, verovatno vidite kao ženke, ja sam da volim. Ne vidi kao tebe, ali ja. Nema zabune, Deki, vidimo da si ti. Deki, gledaj u monitor, no? Dobro, evo, ja sam posle maturiranja završio elektroniku, ceo svoj radni vek proveo na fakultetu zaštite rada, otišao u penziju kao redovni profesor. Kažu jednom profesor, uvijek profesor, ne osjećam se baš da sam u penziji, imam ženu, ćerku, unuče, kuće, šta još? Ikej. I baš treba da pogledamo. Ajde, obuče tu malo više. Vuče, Breton, zove se Dijana, 8. Pošto je od sve Dijane se kod mene, sve su ženske kućici, celog veka bili i svi su se zvali Dijana, još od mog oca, ovo je Dijana 8. Mi pregovaramo da, pošto je neka vrsta Bretona i moje kuće, da napravimo neku svadnicu. Ali to ćemo da vidimo. A kako je moja buvara, njegova ovako po bicikleci u sve. Princeze. Da. Petrović Rađa. Prisutan. Ja sam isto završio elektroniku, od 89. sam u Americi, trenutno živim u okolini San Francisco, trenutno sam na vikendici na Lake Tahoe
još uvek radim, kad sam uzeo odmor. Imam sina i čerku i 5 unučadi. Jedan od unuka je mnogo vezan za deku i ja ovdje ste kod deke. Stidljivko. Imamo sreću da svi živimo vrlo blizu i družimo se neprekidno, tako da nam ova korona ništa ne može. Bravo. Pešić Srbislav. Ja sam završio ekonomski fakultet, radio u Srbije Transu, u elektronskoj, završio rad u Ekonomskom centru i imam 2 ćerke, obe su završili gimnaziju Gora Svetozar Marković. To su završili jedna pravni fakultet, jedna zaštitu životne sredine. Rade ove mlađe na radnoj struci. Jedna se udala, druga živi u vanbračnoj zajednici Svetim Grkom i tako. Svoj svemu, dobro je, sad penzionišće. Imaš vikendicu na minimu, u Vlase. Imam prema Vlasu od oca, ostavljena je ta vikendica. I sad tu dosta, to je rezervni položaj, tamo moram im na rezervni položaj. Saković Miroljub. Ja sam posle gimnazije studirao mašinstvo i radio sam i privatno nešto paralelno i bavio sam se aktivno sportom. Od 15 gimnaze, posle diplomiranje na fakultetu, radio sam u trećoj školi. I sad sam u penziji, živim na selu Dobujac, na starom putu Bojevac-Knjaževac, 15 km. Imam 2 sina, već stariji u Beogradu, nadam se prijateljinovi, da će pomoći. Mlađi sin je pored mene, mlađi sin je ovoga, nije ženjena i radim na tome. Pa da pomažemo. Pa neke sa srećom. Evo ga, vidimo. Sminović Milorad. Tu sam, evo me. Ja. Evo me, Žiko. Pa pričaj, evo me. Milorad Smiljanić. Završio tehnologiju, doktorirao, radio u rafineriji Pančevo i sad radim i posle penzije u institutu za puteve u laboratorijama za ispitivanje kvaliteta građevinskih materijala. Oženjen 2 ćerke, 4 unučadi. I dalje živim u Beogradu i eto toliko. Hvala. Dušane, je li to sve? Ovdje koliko vidim, nemamo više, Spiki nam je bio zadnji. Nema, nikom nismo propustili. A Mika, tambura, nije ona. Čekaj, žuri. Ne, nije li on naš bio? Nije. Nije. Mika je drugi igrač. Eto, vidiš, šteta. Nego da se vi, ako smo završili prozivku, hvala razrednom i da idemo dalje uz dnevnom redu. Ne, mi imamo zakusku sad, pa mora da idemo. Pošto vreme brzo ide, a mi smo u tajmingu, sljedeća tačka je u stvari malo relaksirajuća i imamo svetsku Zoom pozornicu, uživo, malo virtualno, malo uživo i nastupa Dušane, kaži dalje. Nemam šta više da kažem, Žeki je sve preuzeo. Nisam ja rekao ko nastupa, Ovo je prva živa, što kažu, muzička pozornica svetskog tipa odelenja 4.6. Na Facebooku smo govorili i slušali, na ovu svetsku pozornicu domeće nam 4.6 duo, Dušica, Šica i Srđan, glavni sopran, sa specijalnim gostom
sa tamburicom i čovekom koji je autor ove pesme. Ajde da čujemo još malo. Ja prenosu se čujemo, ja sve isključujem. Samo još jedna tehnička notica. Molim sve drugare da se isključe, da kliknu stop video i da se mutiraju, jer to će da pomogne kvalitetu. Ostaće samo 3 slike na ekranu. A oni vide sve. A vi ćete da čujete i da vidite sve. Znači, svi se isključite. Željko, ko nije isključen, ti prati, pošto ti imaš palicu i... Pa evo, već udaram poruke tamo. Jeste. Evo, ja ću da isključim i ovaj stop sharing, da uradim stop sharing screena. Ja još uvijek vidim, pre nego što kažete, svi vidim. da se isključi, Mirjana, Milica Rađanović, da se isključi video. Stop video samo kaži. Grasićka, bravo. Milorad Smiljanić, bravo. I naš razredni live. Sad smo otprilike ok. I ovog trenutka se i ja isključam. I puštam trio uživo. Srđane, ti si na mute, Srđane, ti si na mute. Srđane, mute si. Ode da ruča je. Evo ga. Bio si na Željku kutirao sve, tako da si bio ti. 1, 2, 3, 2, 2, 3, ajde. 1, 2, 3, 4. My darlings, stay a little longer. Yosh. Bravo!